pakovanje, e, da, i pakovanje ovo šoljica od 4 zi. 500 šolja. Pakovanje ovo 4 šolja. Ode vamo. I koliko su ove kuglice gore? Daj mi jednom molim. Moje su dvije, što je? Zapuši ti. Malo, moje su dvije. Nemoj me gurati, debilčino, jedna retardina. 300. Jebat ću te usta. Skloni se. Jebem ti ja tatu. Nemoj, retardina. Je moguće da bi ti mene cinkari. Ne. Jebo si mi mater. Jebo si mi mater. Alo, mater mi jebe. Nemojte. Ne, Merry Christmas. Merry Christmas. Što je ovo? Mamo jebe, Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Jebat ću ti stalo roditelj kad imam s ovo pičketinu. Ja, vidi po pokonima. Ajde još jedna da mi psuješ mamu mrtvu. Et jasno pičko. Ti ćeš meni mamu mrtvu. Pa vidi šta ste mi radili. Hajde još jednom. Nije vredno, nije vredno. Dobro, Dino, pusti budalu. Kada se ne bojite? A dobro, mori se, poni čoveka. Pičko, jedna raspala. Dođi, ne, poslušaj, bratka, ajde, poslušaj. Mori, Dino, vidiš da je bez obraza. Ajde, bre. Pičketino jedna. Đole, poslušaj, bratka. Mrtvo, mamu, mrtvo, ej, halo. Da su do nesporozuma, nije znao. Mislim da oće šolju, nije znao čemu se radi. Halo. Pusti ga je. Ajde. Sam osnovu, man. Ali sam osobo, mati. Nisi mu osobo, mati. Ajde, baš šta te čoveče, pa prvo kad? Te usta, ona žvalava. Ti ćeš meni mrtvu mamu da psuješ. Imaš u svađu, tu si ugasio. Pičketina, onaj Dino. Ima se, ne svađa te ovo. Zakon.